napred, učini to! Au ne, nećeš. O, da, hoće. Napred, Alfrede, otvoren si. Hajde, Alfrede, zakucaj je. Da, bravo! Timski rad. Ha! Trči, oluja! Stanite ispod krova! Alfrede! Držim te, Lili! Ovuda! Ovamo! Alfrede, bojim se! Šta? A? O, viteški mač! Angard! Branite se! Šta? Milo, molim te! Savladao sam zmaja! Baš smešno, Milo. Gledajte Majla, neverovatnog kontrolora vremena! Nikada se ne bi igrao napolju po oluji, ali ovdje je dobro. Zar ne, Lili? Jeste, Abrakadabra! ti si takav daveš. Da, ali tebi se to sviđa. Dobro, hajde da proteramo ovu oluju. Olujo, odlazi! Olujo, odlazi! Olujo, odlazi! Pa nestaje ti vremena. Šta je ovo? Ovo se ne dešava! Wow, jeste li vidjeli? Jesam li ja to uradio? Šta je to? Wow, kako si to uspeo? Milo je magičan. Jesam li ja magičan? Jesi li našao neki stari magični štap ili... Tako je, naravno da nisi. Ali nešto je nateralo loptu da proleti kroz dvorište, a to je došlo od tebe. Ne. Ako to nije bio Milo, šta je onda? O ne, ovdje se nešto strašno dešava, a ti si to prouzrokovao. Ne, nije tako. Imam loš predosjećaj. Trčite! Nemate čega da se plašite. Vratite se! Ali to je samo grana drveta. Ovo je ozbiljna misterija. Hajdem u štab. Vidiš? Evo ovdje. Došlo iz Majlovog štapa. To je magija. Nije to magija, Lili, ali je svakako čudno. Ja mislim da je to magija. Milo, daj mi da pogledam na tren. Ali vidjeli smo ogromnu loptu kako izlazi odatle. Vidi, da je nešto svetlucavo i zapaljivo stvarno izašlo odavde, ostavilo bi neki trag. Kako objašnjavamo ono što smo vidjeli? Šta je to bilo? Nisam još siguran. Pazi, lopta eksplodira na kraju. To je nešto što može da eksplodira. To je naš prvi trag. Ali je li to električna ili vatrena lopta? Svetli. Šta je to? Lopta svetlosti? Ne, zvuk. Slušaj. Dolazi iz lopte. Šišti. Liči na šištanje ljude mačke. Tako je. I šištanje je neobično, tako da je to naš drugi trag. Hajde da se vratimo u školu. Možda tamo ima nešto što nismo primetili. Brzo. Proverite svoje šlemove. Već jesmo, Alfrede. Hej, pogledajte. Poli, kuda ćeš? Odlazim. Čuo
Videla sam šta se desilo. Nema šanse da ostanem i da me napadne vatrena lopta. Nema Šta? šanse. Ali mi još istražujemo. Hajde, moramo da požurimo. Hej, Majlo! Samo vežbam. Dobro, vreme je da rezimiramo. Lopta je krenula odavde i pomerala se ovuda. Onda je kružila, lebdela i došla ovuda pravo. Pravo ovde na igralište. Možda sam ja to prouzrokovao. Kako možemo biti sigurni da nisam bio ja? I, Olujo, odlazi. Dobro. Šta misliš o Abratatavomba? Nigde ne vidim rešenje. Ni ja! Majlo, ti možeš da pomogneš. Hući, hući, hu. Čekaj, Majlo, stani. O Bože, šta je to? O, šta je to? Nešto crno na tvojoj košulji. Šta? O ne, moj štap radi. Zapalio je vatru na leđima. Ovo je pravi štap. Pravi mađioničarski štap. Ja sam moćan. Magičan. Ja sam... Prljav. Ne pomeraj se, Majlo. To je čađ. Da, tu smo. Samo sam se šetkao sa štapom i vidiš, on je osetljiv na reči. Ja sam... Aha, vidi. Neki stubovi su malo potpaljeni. To je zbog štapa. Kažem vam, A čađ je naš treći trag. koju je stvorio moj štap. To je samo prut. Pomiri se sa tim. Desilo se nešto zaista neobično. Svi smo videli, ali niko ne zna šta je to. Treba da istražimo. U pomoć! Ne dajte mu da me uhvati! Ne brini, moj štap će nas zaštititi. O da, ja treba da ti verujem. Sintija mi je sve rekla. Ljudi su stvarno uplašeni. Dobro, hajde da vidimo šta znamo. Dobro, trag broj 1. Zapaljena svetlucava lopta koja je eksplodirala. Ja sam to videla. Šištala je dok je lebdela. Kao balon kad ispušta vazduh. Onda je eksplodirala i nestala. To nije bio balon. Tako je, ali šta još šišti? Zmije. Gume, Tačno, ali to rade i vrele stvari, kao voda u vrelom tiganju. Wow, voda šišti kada dotakne nešto vrelo. padala je kiša i lopta je bila toliko vrela da je zagrejala vazduh dok je lebdala kroz njega. Zagrejala je vazduh. A ono što smo videli je bilo toliko vrelo da je oprljalo drveni stub. Munja je vrela i ovo je bilo vrelo i svetlucavo svetlo. Munja je toliko vrela da može da pretvori pesak u staklo. A šta je sa ovim? To je prut. Možda vi mislite da je to prut, ali je štap koji stvarno deluje. Dosta sa tim štapom, Majlo. To je samo stari komad drveta. Ja verujem u štap. Shvatio sam i jeste čudno. Moramo da zaustavimo paniku pre nego što ostanemo jedini u Narlivucu. Vi pozvonite u školsko zvono, mi ćemo biti iza vas. Treba mi još malo informacija. Ovo je jezivo. Gde su svi? Zar su stvarno svi otišli? Imate li neko objašnjenje za vatrene lopte? Da, i možete li nam garantovati bezbednost? Kad bismo mogli? Za sve je Majlo kriv. Alfred upravo radi na tome. Hoće li nas ponovo napasti vatrene lopte? Pa... Čekajte, nemate zbog čega da brinete. Znam šta se desilo. Propali smo. Znala sam. Je to zbog Majla? To je njegova krivica, zar ne? Zahtevam objašnjenje. I to odmah. To nije magija. Zove se loptasta munja i imamo retku fotografiju toga. Nisu sve munje u obliku linije. Došla je od grmljavine. Ne znamo sa sigurnošću kako nastaje, ali malo ljudi je videlo ovu loptastu munju. Da nismo gledali Majla kako izigrava čarobnjaka i mi bismo je propustili.
Tako da, zahvaljujući Majlu, vidjeli smo čudan prirodni fenomen koji verovatno nećemo vidjeti ponovo. To je to? To je sve? Velika stvar. Hajdemo, devojke, idemo odavde. Dobro da nije bio prut. Zato što sam seo na njega. I? Pa... Zaista sam htjela da to budeš tam. Munja može da bude mala poput zrna graška ili široka nekoliko metara. Viđena je u raznim bojama, uključujući crvenu, žutu, belu, a ponekad je čak i providna.